Dobrodošli na talase Star Hill radija. Danas je 10. maj. Na današnji dan rođen je Vlada Divljan. Sa 10 godina je tvrdio da će biti glazbenik. Njemu je glazba bila sve, kao život. Ili je život bio glazba. Iako je bio uredno obučen, lepo ošišan, on je bio razbojnik kao i mi ostali. U svim tim stihovima se nalazilo sve. I sva naša mladost i sve ono što smo očekivali da se dogodi na putu koji je bio pred nama. Bakićeva ulica već je zaspala. Vlada je bio veliki istraživač što se muzike tiče. Uvek sam u sve verovao, i u muzici, i u životu. Iz tog perioda ga se sećam kao nekog u koga su sve moje drugarice bile zaljubljene, a ja nisam. Druge žene imaju najbolje prijateljice, a ja sam imala Vladu. Jednom kad budem veliki, onda ću moći tako jednostavno i veselo otvoriti srce pred publikom. Često mi kažu da ličim na njega i ja sam ponosan na to. On je bio lep čovek i veliki šmeker i mnogo se smejao. Te noći smo demolirali prozore i stakla na mojoj kući, a ja sam stekao najboljeg prijatelja i starijeg brata. On je taj tip koji se odmah voljelo. I dalje mi je simbol nekog univerzalnog Beograda. Frontman idola, najveći džentlmen domaćeg rock'n'rolla. Njegova persona odudara od nekakvog mitskog rock izvođača. Jedan jedini Vlada Divljan. Danas stvarno nema takvog nekog lika. S ove tačke meni više simbol Jugoslavije. Recimo moja kći koja je imala 7 godina i punica koja je imala 60, obje su obožavale Vladu. On je prosto bio takav, on je bio takav čovek. Ako tražiš pesmu za žurku, Vlada uvek kad se pojavi u ovom gradu, uvek su bile neke žurke i neke događanje. ako tražiš pesmu uz koju ćeš da plačeš, Pa on je, mislim, majstor za ljubavne pesme. ti ćeš naći to u njegovom muzičkom opusu. Kad te vidim kako stojiš, tako tiho, tako smerno, kad te vidim ja se bojim, jer tad mislim samo jedno. Tvoje oči, tvoja kosa, tvoje reči, misli tvoje. I da sad opet mogu da biram, ponovo bih izabrala život sa Vladom. I ako iko zaslužuje oreol, onda je to Vlada. Nebeska tema, priča o Vladi Divljanu. 10. maj, Sava centar.